Trotko u svetu lutaka je kolažna predstava u kojoj je glavni lik dečak Cvele iz predstave Put po svetu na trotinetu. Tumači ga odlični Miloš Milovanović. Najatraktivnije scene iz još 8 predstava ovog pozorišta čini novu koju je režirao Milić Jovanović. Scenariju je napisao Zoran Petrović. Ja sam jako zadovoljan. Vidjeli ste, jako interesantno što sad deca krene predstava pa se onda oni prisjećaju predstava koje su već gledali. To je najzanimljivije. Mislim, ja sam i tipovo na tu priču. Zapravo to, preko tih rezova oni zapravo doživljavaju ono što su već videli. Znači pravi jedan kolačni tip. To se radi u svetu, radi se u ozbiljnim pozorištima. Ali mi smo ozbiljno pozorište, evo, postigli smo pravi uspeh. Predstave Kraljević Marko, Crvenkapa, Labudovo jezero, Kineske priče, Princeza na zrnu graška povezane su u novu priču o odrastanju i težnje za osamostaljenjem. Trotko u svetu lutaka podsjetio je publiku da pozorište za decu ima kvalitetan repertoar i da neke predstave treba ponovo pogledati. Ovo je najbolji dokaz kako radi ovo pozorište i stvarno smo ponosni na to. Jedna ovakva ustanova koja postoji, koja je opravdala svoje postojanje. Puno dece, najmlađa publika, nešto što moramo da negujemo, da uvek ih privučemo, da tako gajimo i naravno tako se stvara jedna kulturna politika. To je kultura jednog grada i to je budućnost jednog grada. Ideja za predstavu Trotko u svetu lutaka potekla je od doskorašnjeg direktora pozorišta za decu Zorana Đorića. Novo rukovodstvo nastavlja rad na dobrim temeljima. Ali mi se trudimo da nastavimo taj tempo koje je imalo pozorište, čak i da uvedemo neke nove stvari. Za sada imamo u planu za sledeću godinu već dve predstave. Jedna je vrlo ambiciozna, tako da sve zavisi od toga koliko ćemo uspeti da nabavimo sredstva za predstavu. Sve ostalo je već pripremljeno. Pozorište za decu osnovano je 1. oktobra 2002. godine. Prva realizovana predstava je Guliver među lutkama. Od tada premijerno je izvedeno još 24 i sve su na redovnom repertuaru, subotom u 12 i sredom od 18 sati.